Jao, i mene kako se ja moram oblačiti da me ne bi neko prepoznao, da svi znaju ko sam, svi bi nagrnuli na mene i tražili mi autogram. Jedva sam se iskrala iz stana da me Leo ne primeti, sreća pa još spava. Dobro, iznajmiću bicikl i onda ću otići malo da se provozam pored reke, prijaće mi. Dobar dan, gospođo. Dobar dan, kako vam mogu pomoći? Želela bih da iznajmim jedan bicikl, čula sam da se ovdje iznajmljuju. O da, mi iznajmljujemo biciklove. Kako je vaše ime? Ja sam Suzana Reed. Suzana Reed! Dobro. Pa, želite li da mi iznajmite bicikl ili šta? O da, naravno, iznajmujem bicikl za poznate! Okej. Evo, na ovaj papir ću sad zapisati vaše ime i prezime. Suzana Reed! Suzana Reed, Suzana Reed, oh moj Bože! Okej. Pa, sad ću pozvati svog menadžera da vas odveze do vašeg bicikla. Dobro. Gospodine Steward, molim vas, dođite ovamo ako je to moguće. Evo stižem. Jeste dobro. Suzana Reed. Smirite se, molim vas. Wow! Suzana Rina! Gospodine, dobit ćete otkaz. Odan. Gospođu, kako mogu da vam pomognem? Odvedite je do njenog bicikla. Broj je 195. U redu, pođite za mnom. Želim vam prijatnu vožnju. Koliko to košta? 350 dinara. U redu, izvolite. Doviđenja. Doviđenja. Evo ga vaše biciklo. Wow, tako je savršeno. Mnogo mi se dopada, hvala. Da li ste ikada prevozili bicikl? Ne, ali su mene vozili na biciklu puno puta. Pa, želim vam ugodnu vožnju, pa... Wow, Suzana Reed, moram svima ovo da ispričam. Pa, valjda bi bilo bolje da krenem. Ja, ovdje mi je pala šnala. Šnala! Suzana je nešto izgubila. Bežite odavde. Izvinjujem se. A evo je vaša šnala. Zašto nisam ukrao za sebe? Brate. Okej. Pa, bolje da krenem na vožnju. Valjda se Leon još uvek nije probudio. A i ako se probudio, nadam se da nije shvatio da me nema. Nisam vozila ovo od kako sam bila dete. Pa, valjda ću se malo prvo provozati po parkingu, da se ne bi slučajno slupala u nešto. Jao, meni je... Jao. Jao. Ja sam se obično vozila na biciklovima, ali su moje sluge vozile mene. Nikad se nisam sama vozila. Oh, moja šnala. Valjda pored reke ne duva jako vetar. Ne želim da se prehladim. Ovo je u redu, bolje da krenem u vožnju. Wow, ide mi bolje nego što sam očekivala. Ide mi mnogo bolje nego što sam očekivala. Wow, ovo je strava. Wow, malo ću se prvo provoziti u krug, pre nego što krenem na stvarnu vožnju. Wow, ovo mora da bude strava. Wow, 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 tako sam oduševljena.
Nisam vozila bicikl pola života i onda mi sve ispadne ovako strava. Wow, u redu, sad je bolje da krenem ka reci. Majko, kad si zadnji put vozila auto? Ne u skorije vreme, dragi. Majko, udarila si nekoga. Oh, Bože, idem da proverim šta je se desilo. Dragi, izađi brzo iz kola. Moraš da vidiš ovo. Evo, stižem. Wow, šta se desilo ovde? Pa udarili smo osobu. Znaš li ti ko je ovo? Jazavičar na biciklu. Sem toga. Ne znam. Pogledaj malo bolje. Šta mi se desilo? Ja znam taj glas. To je iz one pesme koju ti slušaš svaki dan. Ko ste vi? Šta mi se dogodilo? Glava. Ovo je Suzana Reed, budalo. Da, ja sam Suzana Reed. Sad mi vodite u bolnicu. Moja glava. Znaš li šta ovo znači? Udarili smo Suzanu Reed kolima i morat ćemo da platimo malo bogatstvo za njeno lečenje. Gospođice, ostanite tu, mi se brzo vraćamo. Šta? Ne ostavljajte me ovde. Hajde, dođi brzo, Hrvoje. Brzo se mi vraćamo. Kakve su budale. Majko, treba da je vozim u bolnicu. Odvešćemo je u bolnicu. Ali, znam šta ćemo prvo da uradimo. Šta to? Nađi neku šipku. Metalnu šipku. Metalnu šipku? Šta hoćeš da radiš sa metalnom šipkom? Vidjet ćeš. Dobro, ali gde na sred livade da nađem metalnu šipku? Pa, nađi je negde ispod kola ili tako nešto. Može li drvena šipka? Metalna. Pogledat ću u gepeku. Evo ga. Našao sam neku metalnu šipku u gepeku. Znala sam da ima koristi od tebe, sine. Hoćete li me sad odvesti u bolnicu? O, kamo sreće. Majko, šta si tu uradila? Pala je u nesvest. Pala je u nesvest. A kad se bude probudila, nadajmo se da se neće sećati ničega što je se dogodilo. Kako to misliš ničega? Ubedit ćemo je da je ona naše dete i živeće sa nama. Imaćemo poznatu divu u našoj kući i ona će biti moja ćerka. A poznata diva će biti tvoja sestra. Stvarno? Wow, sjajan plan, mama. Hajde da ju udarimo još par puta za svaki slučaj. E tako, sigurno će izgubiti pamćenje. Hajde sada da je stavimo u gepek. I odvedemo ju u bolnicu. Stani! Da, da nam je ćerka, ne bismo je stavili u gepek, ili da? Pa, da. Pa, hajde onda da je stavimo na suvozačko sedište. Dobra ideja. Ja ću ići u gepek, majko. Baš je neudobno ovde. U redu, krenimo u bolnicu. Ne, čekaj, majko. Šta? Moramo da sklonimo ovu krvavu metalnu šipku. Ne želim da imam dokaze da smo to uradili. Stavit ću je nazad u gepek. U redu, krenimo u bolnicu.